Pa jeste, mi se nalazimo, ovo je sad, završili smo ovu petu nedelju i sad ulazimo u šestu i tu nema dileme, ta krivulja potpuno jasno pokazuje da se nalazimo u maksimumu. U tom periodu su mogućnosti dvojake. Jedna je da nam uđe virus u neku osetljivu populaciju i da dovede do eksplozije u toj osetljivoj populaciji, da se vratimo nazad, da upropastimo sve što smo do sad radili. A druga je da, što ja kažem, da se zabrane kontakti. Nije meni cilj da zabrana kao zabrana, meni je cilj da stigne do svesti ljudi da su kontakti nešto što nije prihvatljivo u ovom trenutku. Mi dobro znamo i za praznike, dobro znamo i za periode kada su ti kontakti inače češći i nailaze. Jednostavno, pokušavam da objasnim da je to najosetljiviji period gde se lomi oko toga da li ćemo uspeti virus da potisnemo do te mere da se on više ne podigne. Razumete, on ima svoju snagu i svoju agilnost i aktivnost samo onda kada ima puno onih koji su zaraženi. Onog momenta kada to prestane, kada to popusti, on ne može ponovo, postoji ta kritična masa kada se pokreće i kada može da ponovo dobije sposobnost da izaziva i dalje obolevanje, tu virulenciju da podigne. Tako da mi jesmo, to je činjenica, znači dobro jesmo i dalje. Ovo što je malo povećanje u odnosu na juče, bilo bi lepo da to je i dalje nastavilo pomalo da pada, ali mora da nas nešto jednostavno malo kinji i nervira, ali mi još uvek imamo tu zaravnjenje, nemamo taj skok, to je ogromna stvar, znači, a nalazimo se u samom maksimumu, prema tome, trebalo bi tako da nastavim. Dakle, mislim da to, ja lično imam snažnu podršku kolega sa kojima radim, da je to apsolutno najbolje. Govorim o epidemiolozima, o tome se priča i o tome raspravljamo, čekamo i dalje ove brojke, imamo sada pred sobom jedan vikend koji je praznični za katolički deo našeg stanovništva i svakako da i oni će slaviti u posebnim uslovima, ali i želim im srećan Uskrs i uskršnje praznike i mislim da treba da shvate da je i oni, a i mi svi zajedno treba da shvatimo da štitimo život i da je to jedini razlog zbog čega toliko apelujemo, tražimo, molimo, a mere na kraju krajeva nekada su jedini način. Ako vi vidite da i dalje ne sluša niko, onda shvatite da je bolje da ga zaštitite iako ne sluša, nego da ga pustite da samog sebe i uništi na kraju kraja. To je neki racional ili neko racionalno razmišljanje koje mislim da je u svima nama dominira.